Sneg i velika hladnoća izazvali su poremećaje u saobraćaju. Drumski javni prevoznici pa i staropazovačka lasta Srem zabeležili su kašnjenja, a bilo je i otkazivanja pojedinih polazaka. Došlo je do zamrzavanja instalacije u popodnevnim časovima zbog jako niskih temperatura, međutim naši mehaničari su na terenu i otklonili su neke kvarove i što bi rekli, svi smo agilni i dajemo sve od sebe da se situacija normalizuje. Otkazani polazak jutros u 9:30 za Beograd premošćen je u saradnji sa beogradskom lastom, rekao je Tomašević i zamolio putnike za razumevanje i strpljenje. A zabeležili smo i reči dve putnice. Stvarno ima poteškoća, evo ja sam juče čekala 45 minuta, dva autobusa nisu došla, pa jedan je otišao, je neki ventil, pokvario se, pa smo prelazili u drugi, tako da se stvarno osjeti da ima nekih problema. Odakle putujete? Iz Golubinac dolazim. I niste dugo čekali? Ne. Normalno je stigao autobus, sve je normalno. Vozač staropazovačkog prevoznika jutros je stigao iz Deča i Golubinaca. Prohodnost je loša i... Kolovoz klizav? Klizavo, da. Kako su ostali učesnici u saobraćaju ponašaju? Imali razumevanje? Pa slabo, pogotovo za vojku. Kad se ide po ulicama, neće niko da nas propusti, kamione, automobili. Koji minut pre 10 stigao je lastin autobus iz Beograda. Batajnica je očišćena, sve, sad je sve dobro. Vozač laste na liniji Sombor-Sijarinska Banja kaže da je put prohodan i klizav. Kako je preko Fruške gore? Nije normalno, mora se proći, samo je malo put. Jesu obe trake prohodne? Jesu. Znači, put je prohodan da sada, samo da ovi najlju malo da još očiste, to bilo bi još bolje. Još vas čeka dugačak put, imate li informacije kako je do Sijarinske Banje? Dole je loše. Leskovac? Da, dole je veći snijeg. Autobus Jugoprevoza iz Kruševca kasnio je pola sata. Baš ima dosta snega i evo kasnimo skoro, sad smo trebali da budemo u Novom Sadu. Odakle stižete? Iz Aleksandrovca. Iz Aleksandrovca, Aleksandrovac, Kruševac, Pojate, Beograd i tako. Kad je autoput u pitanju? Autoput isto je loš. Na kraju, najbolja preporuka za ovakvo vreme. Ko ne mora da ne ide. A ako morate, putujte sa zimskom opremom, poštujte propise i ostale učesnike u saobraćaju.